zgrada. Sindikat zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti Novog Sada danas se ponovo, kao i prošle sedmice, okupio pred gradskom kućom, protestujući zbog smanjenja mase novca za plate za 10%. Gradski autobusi u Novom Sadu voze po uobičajenom redu vožnje, a radnici čistoće nose smeće iz svih delova grada. Ipak predsednik sindikata zaposlenih u javnom i javno-komunalnim preduzećima Zoran Radosavljević najavio je da će se bez obzira na činjenicu da se zbog normalnog funkcionisanja grada obustavlja minimum procesa rada, štrajk i protest komunalaca nastaviti. Mi smo minimum procesa rada ovog momenta obustavili, ići ćemo samo u klasične proteste. Građani ne moraju zbog neodgovorne vlasti da trpe ovo što se dešava. Mi ćemo protestovati sami za sebe, a građani ako hoće da nam se pridruže i da shvate da su ostali bez svojih zarada, bez svojih preduzeća, bez svojih primanja, zato što su ćutali, neka ćute i dalje. Mi nećemo da ćutimo, hoćemo da zadržimo svoje zarade i želimo da se svako od njih izbori za njih. Niko neće mene ubediti da je zarada od 35.000 velika zarada. Niko mene neće ubediti da taj moj radnik može sa tim da živi. U toku dana sindikat je predao zahteve Skupštini grada, budući da, kako kaže predsednik sindikata zaposlenih javno-komunalnim preduzećima Zoran Radosavljević, više ne veruju gradskom veću. Naš zahtev se sastoji u sledećem, da ne odustajemo od svog zahteva koji je jasan, a to je da se planovi i programi usklade na nivou 2009. godine sa programima, sa zaradama za 2009. godinu u skladu sa memorandumom. Po drugo, da se završi kolektivni ugovor u roku od 30 dana spornih članova i da se prestane sa zapošljavanjem u javnim preduzećima. Ja mislim da o tome treba da raspravlja Skupština, jer ovo je poprimilo već daleko veće mere nego što prevazilazi mogućnost gradskog veća. Drugo, hoću da demantujem sve tvrdnje u kojima se tvrdi da je ovaj štrajk politički. Gradonačelnik Igor Pavličić je rekao da je pregovarački tim grada spreman za novi početak socijalnog dijaloga. Sindikat komunalaca najavio je blokadu rada gradskog parlamenta 29. januara kada je zakazano zasedanje ako se ne postigne dogovor.